tako Hrvati, hoćete da budete kao Srbi, da mi razgovaramo na ravnopravnoj nozi. I moj deda i moj ujak vas je oslobodio. I tast mi je ušao u Zagreb na belom konju. I šta vi hoćete? A mi ovde kritikujemo naše srpske istoričare, što ne pominju da Obrenovac zovemo po obrima koje ste vi Hrvati pobili, koje ste pobedili nepobedive Avare, što Obrovac, onaj koji ste nam uzeli, takođe po vama zovemo, to jest po njima, koje ste vi Hrvati pobedili, što kritikujemo naše istoričare, što ne pominju Hrvate koji su Srbima u 10. veku pomogli da se izvuku od bugarske najezde i da prime cijelo stanovništvo. A vi Hrvati iz 19. veka pretekli u 21. Sjetite se kad ste bili Hrvati, neće biti problema među nama. Oprostit ćemo mi vama. Ali oprostite vi nama što vas oslobađamo. Oprostite što vam teramo Nemce, vaše ljubljene. Oprostite što je Rijeka danas Hrvatska, bila je srpski grad. Nema veze, iako je Rijeka bila. Znate, bio je i Trst. Navikli smo mi na to. Mogu i braće Slovenci da nam oproste. Evo, meni otac nije Srbin. Meni otac Slovenac, gospodo. Bratina se prezivate u Sloveniji, na granici sa Italijom. Biti na strani uma, na strani pravde, mnogo je više nego biti na strani nacije. Veličina nas Srba jeste u tome što smo na strani uma, a ne na glupoj nacionalističkoj strani srpstva, srpstva, srpstva. To samo neki pevci od nas, bezumni, slični onima koji mrze istinu i pravdu, kao i oni kod vas. Znate, budimo realni, gospodo Hrvati. Ako ste još Hrvati, ili ste ono što izvori kažu Kroate, jeste po krvi možda nazvane, pa su onaki kakvi su i kod nas manijaci, a kod vas još gori, jedan od tri naroda na svetu koji je krv pio, ili barem u Evropi. Žao mi je što ste malo ko Nemci, zaista. Isti ste takvi zločinci postali, jeste gori odnos u broju napravili prema nama nego što su oni napravili prema bilo kom. Razmislite da ste Sloveni i da niste Slaveni i da uopšte vaš hrvatski habitus ne treba da zavisi od srpskog habitusa, nego od vašeg hrvatskog habitusa. Ali i vi, mi smo Sloveni, a oni su jadni Nemci. Naša priča je tu između. Dakle, god ostanete ustaše, kao i ako mi ostanemo nekakvi glupani koji pričamo da smo četnici ako koljemo, ubijamo, ne znam, silujemo. To jest, isti smo konda ko vi, pa samo tako vi možete da postojite. I zato se mi borimo protiv onih koji govori da smo baš toliko isti. Nismo isti jer ste vi bili ustaše. Pa ako niste još ustaše, nemojte im sebi da dozvolite, ali reflektujte. Vidite da i mi sebi imamo toliko što da reflektujemo kod sebe. Da mnogo posla imamo sami sebi, a interesa još više. Ali budete došli. Ne vratilite li ono što nije vaš? Zamislite da ikada mira može biti. Samo vaše zablude o tome da će vas Nemci će se boriti do poslednjeg od vas. Ja sam sasvim siguran. Zašto da vas ne bude? To je potpuna glupost. Zašto i nas da bude manje? Nemojte zaboravite, i mi smo ludi kao i vi, ili luđi. Baš kao što su Rusi mnogo luđi od Ukrajinaca, mi smo mnogo luđi od vas. Prema tome, nađite u sebi uma, neće biti ovde. A to i znate, glupo. I toliko vas je Srbija dočekivala raširenih ruku i oslobađala. I vi ste našli da ubijete toliko Srbije, da ovo radite u Srbiji. Kako vas bore nisrba. Znate što je? Oni koga vi najviše mrzite, verovatno i propagandi najviše uzelo po Turci, pa je onda zbog toga on nama zanimljiv. Ona je Šešelj, se sjećam kad je izdao kartu, hvala Bogu što nisam Hrvat. Znate, vi ste u takvim problemima
i da se Krbavsko polje razdvojilo na tri dela. Tako da je naše srpsko nacionalno jedinstvo 100 puta jače nego vaše. Jer vi ste i kao Slovenci i Hrvati, to jest kao Kajkavci, i kao Čakavci, i kao Štokavci. I pričate da vam je Štokavsko narječe, pa mi govorimo Štokavski. Samo su Rusi veći od nas i od vas. Jer samo Rusi imaju i Štokavski i Čakavski. A vi Hrvati, ako uma imate, ako sebe do malo držite do takozvane kulture, gajte još malo tog uma, ne kopija više. Ovako živite od kopija već 70 godina ili više. Otkad su vas ubeđivali da su vam Srbi najveći neprijatelji, Josip Frank je društvo. Kao kad bi neko nama govorio da ste vi loši samo zato što ste katolici. Šta nas briga što ste vi katolici? Nego pusti nas. U Boga čovjek veruje ili ne veruje? To je veća vododelnica nego da li veruješ u katoličkog Boga ili u pravoslavnog. Ko da muslimani pa veruju u ovog svog Boga i ovi njihovi koji im dođu u Bosnu. Krste se kakvi su bosanski muslimani, ko varvari muslimanski piju, jedu slaninu, sve živo jebe. Samo neki daju primjera, neki ne. Stvarno mi treba da emancipujemo odnose koje želimo da preživimo. Zašto da neki od nas prežive, a neki da poginu, što kažu cigani? Neki će preživimo, neki će poginu. Glupo je tako gledati uopšte na poredak stvari. Ako te napadaju kao Slovena, moraš se braniti kao Sloven. Tebi će napadati kao Hrvate prije ili kasnije, već te platiti za zločine koje ste napravili od njih. Od tih istih koji uopšte nikakav princip nemaju. Jer kao što znate, princip je da principa nema. Tako izgleda takozvani zakon sile i zakon moći. Jer, kao što mi Srbi kažemo lepo, sila Boga ne voli, Bog silu ne voli.